Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo zajedno pripremati domaću pekmezu od kajsija. Prvi korak je da temeljno operemo kajsije. Ovo je veoma važno kako bismo uklonili prljavštinu i pesticide. Ja ih perem pod mlazom hladne vode i ovaj proces ponavljam 2 puta. Nakon što su kajsije oprane, sljedeći korak je da im uklonimo koštice. Presecite kajsiju na pola ili otvorite prstima kao što ja radim. Zatim, izvadite košticu prstima. Provjerite unutrašnjost kajsija da slučajno nema pokvarenih delova. Također, uklonite i sve pokvarene delove s polja. Uklanjanje pokvarenih delova voća je ključno jer mogu pokvariti ukus i kvalitet pekmeza. Osim toga, može sadržati štetne bakterije i plesan, što može biti opasno za zdravlje. Sada, kada smo uklonili koštice, kajsije sečemo na kockice. Vi možete da preskočite ovaj korak i da odmah ispasirate, samiljete ili izblendirate voće. Pošto ja želim da imam komadiće voća, ja ću tokom kuvanja ispasirati voće. Tokom sečenja, kajsije direktno stavljam u šerpu. Šerpu za kuvanje pekmeza koristim sa širim dnom jer šira površina omogućava brže isparavanje tečnosti, pekmez se ravnomernije kuva i ovako šerpa omogućava bolje mešanje. U ovom receptu koristim 300 g šećera na kilogram kajsija. Vi možete koristiti i manje. Količina šećera u pekmezu zavisi od slatkoće voća, prirodnog sadržaja pektina i vašeg ličnog ukusa, tako da slobodno prilagodite količinu šećera vašem ukusu. Sada, kada smo isiskali sve kajsije, posipamo ih šećerom. Treba dobro promiješati da bi se šećer ravnomerno rasporedio. Mi nećemo čekati da odstoji preko noći, nego direktno stavljamo na šporet. Kajsije kuvamo na srednjoj temperaturi sa povremenim mešanjem. Što pekmez bude bio gušći, morat ćemo češće mešati da ne zagori na dnu šerpe. Nakon 15 minuta kuvanja ja sam svoje kajsije usitnila ručnim blenderom. Ostavila sam komadiće kajsije pošto ovaj pekmez pravim za žerbu. Pekmez je gotov kada se vidi dno šerpe dok mešamo. Gustinu pekmeza provjeravamo tako što ćemo na jedan tanjirić staviti malo pekmeza i pustiti ga da se ohladi u frižideru 10 minuta. Nakon što je pekmez gotov, sklanjamo ga sa šporeta
I nastavljamo sa mešanjem. Dok se pekmez hladi, pektin se učvršćuje i stvara gel, čineći pekmez gušćim. Prohlađeni pekmez sipamo u sterilisane tegle. Ja sam svoj odmah iskoristila za žarbo kocke, pa nisam stavljala u tegle. Hvala što ste gledali, pišite u komentarima kako je ispao vaš pekmez.